Zašto baš mi imamo problema s uklapanjem? A možda zato kaj su nam najbolji prijatelji kompovi, a najdraži član biti Starker. Ja sam za Zergolen. Nakon Raša, stvar je gotova. Ha, Raš s Zergolena. Pretpostavci su najbolji za Raš. Poželiš ekipicu od zelota, 12 komada i stvar je gotova. Ha, samo me pusti malo. Sagradit ću ti tonu betlu kruzera. Par puta puknem je matom. Kenijani pojedu betlu kruzere za doručak. Ma samo par skrčeva, razorim ti Kenijani betlu kruzere. Ja mislim da je bilo dosta šupe, da trebamo drifta u glavu, onako terenski. Neki tamo misle da su neki tamo u pravu. Možda je trebalo cijelo vreme pomagati. Treba probat, ništa. Misliš da je to lako? Misliš da možemo biti normalni kao svi ostali? Ma ne mene biti teško i jadnici spjevaju. A koji je rezultat? Mirko vodi 3-2. Predobar sam za vas, totalno ste bez jaci. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Sad sam glumila dečka, glumila sam hormonku koja je bila revolveraš, kak ne rem ovo. Idete sa mnom sutra na skupštinu, govori Johannes von Boll. Ko? Pa to je skupština za ljubitelje Starkersa. Od početka vremena lažovi i ubice nazivaju nas geekovima. Čudni smo im, ne poštuju nas, samo zato što smo geekovi, samo zato što činimo čudne stvari, to ne znači da nismo ljudi. U stvari, mi smo i više nego ljudi. To ćemo i mi dokazati. Imamo pravo družiti se, imamo pravo igrati StarCraft. Pozdrav StarCraftu! Pozdrav Starku! Pozdrav StarCraftu! Pozdrav! Pozdrav StarCraftu! Pozdrav! Ljudi, ovo je jače od nas. Vratimo se mi na StarCraft. Kako onak brzo prebaciš između unita? Napraviš makro, S-Control i neki broj. Koju mapu ćemo večeras igrati? Hunterse, Big Game Hunterse. To je bez veze, ajmo igrat neku drugu. Huntersi su dosadni. Da, na Huntersima te razorim, ali ono skroz. Ali ajmo, već je dosta. Ma šta dosta, jedno su Huntersi pravi. Ajmo igrati Lost Temple. Lost Temple je dobar. Ajmo, dosta više Huntersa. Ajmo Temple. Ble, ne znaš šta je igra, idem ja. Ja ostajem, aj bok.